U toku su radovi na renoviranju igrališta između muzičke škole i sportsko-rekreativnog centra Šumadija. U ove radove uključila se i kompanija Peštan kao društveno odgovorna. Razgovaramo sa Darkom Gajićem, rukovodiocem sektora marketinga u kompaniji Peštan. Pa evo, pre svega, društveno odgovorna ste kompanija, ulažete u mnoge aspekte i društvenog života, ali naravno pre svega to i sport. Tako je, kompanija Peštan se u skladu sa konceptom društvene odgovornosti odlučila za podršku sportsko-rekreativnom centru Šumadija u vidu donacije za renoviranje ovog otvorenog terena. Želja nam je pre svega da ispratimo i podržimo prave vrednosti, da dodatno motivišemo omladinu i decu da se bave sportom i da poklonimo nešto lepo i korisno našim dragim sugrađanima. Pored toga, naglasio bih da mislim da će ovo biti dobar primjer i to nam je želja da podstaknemo i druge kompanije i preduzeća s ovog područja da ih motivišemo na slične akcije. I uvijek ističemo da mladi treba da se bave sportom, ali evidentno je da nema dovoljno terena, nije to problem samo Aranđelovca, već i čitave Srbije, kao što ste rekli, ovo je prilika da se pozovu i druge kompanije da se uključu u ovakve aktivnosti. Tako je, naglasio bih da ovo može biti veliki pomak za naš grad i za pobavljanje sportom u našem gradu. Ovo će biti jedan moderan teren. Mogao bih malo da vam kažem o podlozi koja je deo donacije. To je sad inovativna, moderna, multifunkcionalna podloga koja se koristi na sportskim terenima. Ovo je jedan od prvih terena u Srbiji koji će biti pokriven ovakvom podlogom i naglasio bih da ovo je podloga, recimo, interesantna činjenica koja, kažu, do 70% smanjuje rizik od povreda zglobova kod sportista. I ono što je sad interesantno, ova podloga će biti podloga na svetskom prvenstvu u basketu 3x3 i na olimpijadi. Tako da mislim da je to interesantan i koristan potez za našu decu i mladinu koji će ovde igrati razne sportove. Biće dva basket terena, biće teren za fudbal ili rukomet i tako dalje. Ko je izvođač radova? Izvođač radova je kompanija Gogić Plastik koja je i proizvođač ove podloge. Ovo je tek početak vaših ulaganja u sporte, da li planirate i neke nove poduhvate i projekte? Naravno, mi se nadamo da ovo neće biti poslednja akcija i donacija ovoga tipa, tako da vrlo je moguće da ćemo naredne godine imati nešto slično i da ćemo gradu i Aranđelovčanima pokloniti još neki teren ovog tipa. Radovi uveliko traju, a svi očekujemo da će biti gotovi već u petak kada je i svečano otvaranje. Tako je, ja bih iskoristio priliku da obavezno pozovem sve Aranđelovčane da u petak 13. oktobra dođu u 15 časova ovde na teren otvoreni sportskog rekreativnog centra. Napravit ćemo onako zanimljivo dešavanje i svečano otvaranje gde ćemo imati muziku voditelja programa, revijalnu utakmicu naših rukometaša iz rukometnog kluba Šamot, mini turnir u basketu 3x3 uz nagrade, muziku, poklone, tako da neka dođu i klinci da ih obradujemo nekim poklončićima. Po najsavremenijim standardima radi se novo igralište ovde pored sportsko-rekreativnog centra Šumadija. Domaćin ste brojnim sportistima, brojnim klubovima, a verujemo da će tako biti i u budućnosti. Razgovaramo sa direktorom Mirinom Lazarević, pa evo, novo igralište gotovo će biti već u petak. Tako, evo, radovi su u toku, mi se zaista radujemo ovome. Ovo je u stvari pravi primer kako je lepo kada imate privrednike i privatnike u gradu koji znaju, koji umeju da prepoznaju stvari šta je potrebno i koji pre svega ulažu u naše sportiste, u naš sport i uopšte u našu decu i u buduće generacije. Tako da, eto, saradnja je došla tako spontano, prilikom jednog sastanka su nas pitali šta mislimo, gde bi bio potreban takav teren, a s obzirom da je ovaj teren star već 30 godina i da je već pomalo zaboravljena, tu su rasle mnoge generacije,
nismo mnogo razmišljali, ni oni ni mi, gdje bi to moglo da bude. I evo došlo je do ovoga. Svakako nama je to otvorilo neke nove investicije što se tiče lokalne samouprave i naše ustanove. Znači bili smo obavezi da rekonstruišemo tribine koje su zaista bile u lošem stanju. Molili smo da ogradimo sve ovo, da popravimo ogradu kako bi zaštitili u budućem periodu ove terene. Kupili smo nove koševe za basket 3x3, pošto ćemo imati dva terena. Kupili smo zaštitne mreže, menjali reflektore, pošto su klubovi, kako smo ih obavestili šta se dešava, već rekli da od proleća planiraju noćne turnire, kako u odbojci, tako u košarci, fudbalu. Tako da smo, eto, kažem, imali neku investiciju od nekih milion dinara. Ja znam da su naši prijatelji iz kompanije Peštan skromni, ali smo se raspitali i znamo da se takve investicije koje one trenutno ulažu kod nas kreću od 5 do 7 miliona dinara. Mi smo im zaista prezahvalni na tome. Tako da evo, posle završetka naših radova, oni već su ušli sa svojim delom poslova, već postavljaju tu multifunkcionalnu podlogu, donirali su nam i dva koša za košarkaški teren, donirali su nam i dva gola, 600 stolica za tribine, znači zaista jedna velika i lepa investicija. To će biti, znači, na površini od 43x35 metara kvadratnih, ostaje nam 1/3 terena koja je, eto, nam ostavljam da je mi završimo, ali zaista ništa u odnosu na ovo što su oni uradili, tako da će lokalna samouprava u narednom periodu nama obezbediti sredstva da nam pomognu da završimo i teren na kome će biti košarka i odbojka i da će se rekonstruisati i drugi deo tribina, a na ovom terenu, kao što sam rekla, bit će, znači, basket 3x3, bit će fudbal, rukomet, tenis, tako da će naša dečica imati zaista širok spektar, mogu da biraju, znači, kojim će konkretno sportom da se bave na ovom terenu. Evo, dok se ne renovira VOC, evo, prilike da se iskoristi lepo vreme, tu je i najveća Aranđelovačka osnovna škola, da deca prosto od malih nogu krenu sa bavljanjem sportom. Tako je, zaista nema ništa lepše nego kad uložiš vašu decu. Znači, činjenica je da će ovdje neke naredne generacije rasti i ovdje se igrati. Mi uvek imamo problem što se tiče termina, pa čak i u VOC-u kada se završi, sigurni smo da će biti puno i tamo i ovdje. Ovo će biti za neki period od proleća do jeseni, da će stvarno biti sigurna sam od ujutro da uveče puno. Mi ćemo svakako biti prinuđeni zbog zaštite, zaista vidjeti sami kolika investicija da prosto ograničujemo to korištenje, znači morat ćemo pod određenim uslovima da se koristi, imat ćemo video nadzor, sve to što je potrebno kako bi zaštitili, kako bi ovaj teren trajao što duže, ali smo zaista presrećni i nemam reći da zahvalim kompaniji Peštan na celoj ovoj donaciji, a nadam se svakako da će ovo biti motivacija za ostale privrednike u našem gradu, da eventualno i oni ulože nešto neko od nas, ali eto na nekom možda drugom mestu da našoj dečici bude što bolje u budućnosti. Evo, već za dva dana i svečano će teren biti otvoren, otvaraju ih rukometaši i košarkaši. Tako je, znači bit će naši rukometaši, bit će košarkaši, doći će i ostali sportisti i odbojkaši. Pozvali smo sve da dođe da pogledaju kako će to da izgleda i da vide koji će teren u budućnosti koristiti. Ja pozivam i sve građane da dođu da vide kako je to lepo i koliko će drugačije izgledati naš termin, znači 13. oktobra u 15 časova. Kao što su najavili iz kompanije Peštan, bit će prigodni poklona za našu dečicu. Znači eto, znači sve u životu svakako što radimo, radimo za našu decu, tako da sam sigurna da će se oni najviše ovome i radovati.